Ne pitam onako da znam. Možda ima dečka kad ima dole. A ne, nema smisla, pa ja sam ipak ovde domać. Ne možemo da se vređa. Pa nije vređanje, šta ima danas je to u trendu. A vi to podržavate? Pa to gospodin Ilić vežba malo, pa onda kad navežba, onda širi pozitivne iskustva, verovatno. Pa vidim, pa i ti snima deška, možda i ti imaš. Najvim za pajtice to... Priječa. E, vidite, a šta?